Ono što je meni posebno važno i da iskoristim priliku takođe i da vas informišem oko toga šta se u proteklih samo 3 dana desilo po pitanju broja prijava za ove mere koje je vlada predložila. Samo Poreska uprava je tokom ponedeljka, utorka i srede imala 113.000 preduzetnika koji su se prijavili za korišćenje ovih mera u smislu odlaganja plaćanja poreza i doprinosa na zarade i takođe korišćenja novčane pomoći u smislu 3 minimalne zarade. Danas sam imao sastanak i sa predstavnicima Fonda za razvoj. Već 300 zahteva ili pitanja, upita za ove kredite je došlo i preko Fonda za razvoj. Ono što želim da vas obavestim, uvaženi privrednici, već u naredni utorak je prva sednica Upravnog odbora Fonda za razvoj, već tada će se prvi krediti odobriti, dakle već od utorka, srede, četvrtka, taj novac će vam biti na raspolaganju. Moja molba Fondu za razvoj bila je da te sednice Upravnog odbora na kojim se donose odluke o kreditima budu ne jedan put, nego 2 puta nedeljno, ako treba bit će i 3, dakle kako se vaši zahtevi budu ispunjavali, kako budu bivali odobreni, tako će vam odmah i na sednicama Upravnog odbora biti i odobreni i taj novac će biti vama na raspolaganju. Dakle, da sumiram ovo što sam do sada govorio, implementacija ekonomskih mera je već krenula. Na raspolaganju vam je od moratorijuma na plaćanje kredita do odlaganja plaćanja poreza i doprinosa na zarade, poreza na akontaciju za dobit, odnosno akontaciju za dobit, minimalne 3 zarade, kažem već 113.000 preduzetnika se prijavilo za ovu pomoć. Ukoliko uzmete u obzir da 300 njih ima račun u samo jednoj banci i da se na njih ove mere automatski primenjuju, dakle skoro svi preduzetnici, mikro, male i srednje preduzeće su se prijavili već za ove mere, što govori u prilog tome da smo pogodili u pravu suštinu problema. Nama je cilj ovih mera bio da zadržimo postojeći nivo zaposlenosti. Videli ste podatak da je samo par dana nakon što smo objavili naše ekonomske mere, skoro 9.000 ljudi vraćeno na posao. Kod nas nemate taj broj ljudi koji ostaje bez posla kao što recimo u Americi, u Nemačkoj, u Austriji, u Velikoj Britaniji, gde se ti brojevi mere na milionima. Taj problem nemamo. S druge strane, imamo veliki broj privrednika koji su se prijavili za mere. Dakle, pogodili smo suštinu mera, kao što sam malo pre i rekao. I evo sada, kao što bih mogao da kažem, onako na tortu kada stavite onaj mali slatkiš, 2 milijarde evra na raspolaganju privrednicima, garantna šema koju država garantuje prema poslovnim bankama, stupa na snagu već danas i izvolite od utorka pa se prijavite, iskoristite taj jeftin novac za vašu likvidnost, za vaša obrtna sredstva kako bismo i vi i mi što lakše prošli kroz ovu krizu. Ono što bih želeo da iskoristim za kraj svog obraćanja, još jednu informaciju da podelim sa vama. Pre samo 2 dana Međunarodni monetarni fond je izašao sa jednom veoma važnom informacijom, sa predviđanjima na koji način će ova kriza, ekonomska kriza, da utiče na privredu Srbije, ali takođe i na privredu svih zemalja sveta. Ovo je očigledno najteža ekonomska kriza u poslednjih 100 godina. Najteža ekonomska kriza koja ima uticaj na sve zemlje sveta, na neke manje, na neke više. Predviđanja Međunarodnog monetarnog fonda, dakle ne Siniše ili nekog drugog pojedinca, su upravo takva da će naša privreda, srpska privreda, imati najmanji pad od 3% ili najveći rast, kako god hoćete da to pokažete, tokom ove godine, od skoro svih zemalja u Evropi. Mislim da su samo 1 ili 2 i to možda ispred nas. A s druge strane, 2021. godine imamo predviđeni rast naše ekonomije od 7,5%. Najviši u Evropi. Dakle, Srbija po rastu ekonomije je predviđeno da raste po najvišim stopama rasta već naredne godine. Da bi se to desilo, naravno, moramo da budemo disciplinovani, da izdržimo do kraja ove krize, da slušamo lekare. Svima nama je u interesu da se naša ekonomija što pre otvori, naravno pod uslovom da čuvamo živote u narednih par nedelja i da kada krenemo sa otvaranjem naše ekonomije da to uradimo na pravi način, ove mere ekonomske podrške sigurno će dati svoj doprinos tome.
A svega toga, uvaženi građani, ne bi bilo da nismo sproveli one teške, ali odlučne reforme 2014. i 2015. godine. Predsednik Vučić ih je započeo tada još kao predsednik vlade. Sada se vide efekti tih mera. Dakle, 4 godine smo imali suficit u budžetu, imamo potpunu kontrolu nad našim javnim dugom koji je pao ispod nivoa od 50% od našeg BDP-a. Šampioni smo po pitanju stranih direktnih investicija, kao što znate, broj 1 u svetu po tome što je rekao Financial Times, 3,8 milijardi koje su ušle u našu zemlju prošle godine. Ove godine očekujemo, zavisi od krize, i više. Dakle, stabilne su nam finansije, imamo novca, monetarna politika na pravi način je uređena politikom Narodne banke i onome što radi Jorgovanka Tabaković. Dakle, imamo dovoljno deviznih rezerve, imamo dovoljno zlata, imamo dovoljno novca u budžetu, imamo dovoljan potencijal da se nosimo sa ovom krizom i upravo brzi paket mera, odnosno paket mera koji smo relativno brzo izneli pred građane Srbije i pred naše privrednike i rekao bih još brža implementacija u roku od samo 2 nedelje. Evo, završili smo potpuno taj pravni okvir koji je bio neophodan za korišćenje ili trošenje tih 5,1 milijardu. Dovoljno govori koliko smo posvećeni našoj ekonomiji, koliko smo posvećeni našoj privredi i oporavku naše privrede čim se završi ova kriza.